Gospodine Kolundžija, pre svega dobrodošli u Pirot i čestitke za jako lep i možemo reći vrlo uspešan koncert. Kakvi su vaši utisci? Pa Pirot je uvek lepo organizovao sve koncerte na kojima sam do sad svirao. Bilo ih je, ne znam, možda ovih nekoliko decenija, pa sigurno jedno 6-7. Ne mogu biti siguran, ne pamtim ni mnogo važnije stvari, ali... I tako i ovog puta bilo. Pre koncerta sam imao jedan susret sa mladima, sa decom iz muzičke škole. Bili su onako najslađi. Sve tu, puno ih ima, puno njih uči instrumente i to je jako lepo. Mislim da su svi oni došli na koncert. Htio sam nekom mladom violinisti da nešto pokažem, ali nisu organizovali tako da bi neko bio spreman za to. Tako da je to ovog puta izostalo. Sljedeći put ću napraviti neki master klasa, ono baš da oni izdvoje, da naprave selekciju 2-3 najbolje mlada violinista i da onda mogu da im nešto pokažem ako to bude bilo potrebno. Tako da i ovog puta bilo sve lepo u tom paketu sa mladima, sa podmlatkom koji dolazi, sa lepom publikom i sa, vidim sad, renoviranom salom. Treba je koncert i ranije da bude, pa smo sačekali na kraju da se to sve lepo odigra. Hvala Bogu, vi ste uspeli to da završite sve u vremenu kad mnogi ne završavaju. Tako da je to jako, jako lepo i Pirot ja volim, ima puno razloga za to. Jedan je publika, drugi, poznajem organizatora već puno godina, puno duhovitih ljudi, dobar roštilj, tako da sve to zajedno je lepo i baš me nekako ispunjava i osjećam se prijatno kad dolazim ovde. Gvarnerius radi oko 40 koncerata na promociji mladih, ne samo iz Beograda, iz Novog Sada, iz Ćuprije i radimo im prave medijske promocije, tako da to nije samo jedan koncert kao što se u školi radi, nego radimo im kontakte s novinarima, idu u razne televizije, pričaju o tome, muzičari moraju bolje da pričaju. Njegov problem, ja sam to primetio, oni su malo zatvoreni u svoj svet, u svoje četiri zida tu rade, tu stvaraju i nisu baš raspoloženi za priču. A moraju to publici da predstave, moraju da je pozovu k sebi, moraju da budu interesantni, ne samo u sviranju. Ja im to govorim, da ako budu dosadni sami sebi, bit će dosadni i onima koji šalju neku poruku. Tako je, to je sve zajedno jedna priča koja mora da bude uspešna na oba plana, ne samo svirački, nego i oni kao ličnosti moraju biti zanimljivi. I naravno, svaki koncert u Gvarneriusu podrazumeva i neku kritiku, oni sviraju, publika je tu, to kaljenje i to su stvari, što se Beograda tiče, najbolji studenti muzičke akademije, razni instrumenti, ne samo violina, to je klavir i violončelo i glas, ove godine su i kameni sastavi, trije kvarteti, tako da dosta toga prolazi kroz kvarterije, uz ostale stvari koje radimo na Kolarcu i na nekim drugim gradovima, tako da to je misija i kad sam razmišljao o Gvarneriusu, o čemu nikad nisam ranije razmišljao, mene je prostor fascinirao, lepota njegova, to je kao da ste u prostoru neke carske Rusije i zamislite to najlepše i to dobijate u malom izdanju, naravno. To je prostor za otprilike 100-120 ljudi.